Muškarac iz Niša lakše je povređen u saobraćajnoj nezgodi koja se desila u ulici Vojvode Gojka u Nišu. U nezgodi koja se dogodila oko 13:50 učestvovala su dva vozila, Toyota prokupačkih i BMW niških registarskih tablica. Zbog lične bezbednosti kao i policijskog uviđaja koji je u toku nismo bili u mogućnosti da priđemo bliže. U hitnoj pomoći smo saznali da je u udesu lakše povređena jedna osoba. Muškarac je preventivno prevezen u Niški klinički centar. Uzrok nesreće još se utvrđuje. Saobraćaj se, dok je uviđaj bio u toku, odvijao jednom stranom.